broj 2 na 149-330. Filip već ima iskustvo takmičenjima. Mama sedi pored Saleta i Žileta. U žiriju. Zajdi, zajdi. Teško, ali... Možda će mu baš to doneti mogućnost da prođe dalje. Zajdi, zajdi. Jasno. On meni delo je tako krhko, nežno. Da. Strašan emotivac. Da, vidi se da je emotivac. Nema da se